Na imanju u Šimanovcima strasti i tensija se ne smirju. Mlada učesnica reality programa Elita Anita Stanojlović ponovila je svoje pokušaje da privuče pažnju Anđelu Rankoviću, poznato kao nekog ko je mator u prošlosti preuzimao devojke, a sada je očigledno rešio i da joj preuzme i ženu. Anita je uhvaćena u kupatilu u pokušaju da se približi Anđelu kako su zajedno provodili vreme nakon njegovog treninga. Anita je uletela u toalet kako bi dobila više pažnje od Anđela, dok je on bio bez mlade mantila spremajući se da uđe u tuš kabinu kako bi se istuširao posle treninga. Anita je izgledala zadovoljno tokom ovih trenutaka, ali je odlučila da mu ostaje malo privatnosti kako je trebalo da ode po tuš. Situacija između Anđele i Anite može imati posledice na odnosi između Anitinog trenutnog supruga Jovane Tomić Matore, kako će reagovati kada sazna šta se dogodilo i za njenih leđa ostaje da vidimo. Očekuje se emotivna reakcija, a posledice ovog događaja mogu biti dalekosežne.